Svrha grupni webinar 2. april 2024. Sobo broj 3, Violeta i Vesna. Violeta je bila klijent. Da, ja sam bila klijent. Imam neka pauza kako nisam radila svrhu duše kao klijent. A Vesna mi je prvi put radila. Do sad nisam radila sa Vesnom. Bilo je super, odlično. Baš se radujem što sam doživjela stanja svrhu duše, da osjetim udobnost, da osjetim širinu duša i da osjetim mir, da osjetim da prijatnost. I imala sam i sadržaje, što je normalno zbog nekih situacija u svakodnevnom životu i zbog neke pauze, tako da i to mi je drago što sam integrirala. Vesna je bila super, znači ona je do sad iskusna, nisam joj među početnicima. Znači, ona ima iskustva sa PET, malo smo pričali da nije samo kod Vesna, nego i kod drugih praktičari koji su u grupi PER ili PET. Kad dođe drugi deo, kad su pitanja, naboji, poražavajuće odluke, ovde procesor vodi i Vesna sad, vodila je veoma suptilno, imala je kontakt sa mnom i super, ja sam joj rekla da može da upamti taj suptilni način kako me vodila. Da tako vodi i na početku kad je disanje, da ne bude fizički, da ne bude tako na mišići, da ne bude samo po skripta, nego da bude malo isto suptilni na isti onaj ton kako priča, kako vodi klijent u onaj drugi deo, znači da bude isto tako i u prvi deo. I to, ja sam super, zadovoljna sam, odlična je. A koje je bilo ime duše? Udobnost, Odobno. opuštenost, širina. Udobnost je bila, ali bilo je i drugih karakteristika. U redu. Hvala. Vesna, izvoli. Dogovorile smo se da i sutra radimo, znači drugi put. Ona ne mora sad meni da ostavlja glasovnu promenu zato što se ovo snima, tako da je ovo dokaz njenih utisaka. Znači ja sam prošle nedelje, tako se namestilo, već radila nekoliko puta, tako da mi ovo nije posle pauze. Hvala Violeti što mi je skrenula pažnju da i onaj prvi deo ne bude fizič, jer ja smatram disanje, pa to je kao fizičko. Fizičko nije točno tako. Ja to stvarno mislim da treba se gura, Ne, jer ne. kad Bol. udišem, mene kao da boli tu i onda ja sad mislim svakog tu boli, pa onda kao ja guram to, a svi smo mi drugačiji. Nisam znala, iznenadila me što kaže da sam suptilna kad vodim ovo negativna uverenja, ali kako da kažem, mene to inače i kad nisam završila svrhu duše, kod prijatelja uvek zanimalo, znači da doprem do njih, jer bliskost je jako važna i iskrenost da bi jedni drugima pomogli ili šta god, nije važno. Ovo je prvi klijent, znači meni je ovo 17. put da sam procesor, a prvi klijent koji nije odmah osetio tu jednost, nego i dalje imao pritisak i naboj. I ja sam, bila mi je skripta tu, znači izvela sad da ona još jednom udahne tu gorčinu koja je ostala i da je rasprši. Ali zanimljivo, kao profesor književnosti imala sam problem da nađem suprotnu reč od gorčine. Pa sam onda rekla prihvatanje, oduševljenje, zaista stvarno koja je suprotna reč od gorčine? Ne znam koju bi vi reč rekli.
Ja bih pitao Violetu šta je za nju suprotno od gorčine. Da. Ja sam rekla neke reči i to je ona prihvatila, ali kako da kažem, tuga to je radost. To je antonim, ali kod gorčine ljudi. I onda sam se setila Petra Petrovića Njegoša, na kraju sam izrecitovala čašu meda još niko ne popi što je čašom žuči ne zagrči. Kao, ali ne možemo kažemo med, udahni med. Ne znam, eto, ne kaže Violeta šta bi ona rekla kao antonim ili suprotnu reč od gorčine. Pa lakoća možda, ne znam. Lakoća, jel? To bi, za tvoju gorčinu to bi bila lakoća. E, pa dobro. Tako da si nešto opet novo sam naučila. Nisam se zbunila, moram da priznam, ali bila mi je otvorena skripta na toj strani i onda sam ja, ovde se pominje neka druga, šta je klijent neki rekao, da je paćenik, da pati i uspeli smo to. Tako da sam zadovoljna jer sam ja kroz ovaj 17. tretman opet nešto novo naučila i nekako je lepo bilo. Ne znam, dobro mi je i meni je dobro sad. E da, zaboravim da kažem, smo imali jednu ometajuću stvar, da je klijentu bilo ugašeno svetlo u trenucima kada je trebao da stupi u jednost i tada je pao mrak, ali ja nisam tela da ometam klijenta, idi upali svetlo sada te vidim. Videla sam je malo lice i bila je u ovom belom i onda je ona u nekom trenutku upalila svetlo. Nisam tela da je ometam iz tog stanja, eto. To je to. Rezo. Hvala. Razlog zato što sam imala još gorčina na kraju. Isto i meni bio prvi put. Znači, ušla sam u jednost. Kad si me pitala da li sam u jednost, bila sam u jednost. A kad si me pitala da li ima negativnih naboja, i onda se pojavila gorčina. I onda bila sam iskrena, odnosno sam rekla da je gorčina još tu. E sad, palo mi je na pamet u stvari zašto je tako. Ima razlika u novoj skripti, u transmutaciji Radića. I još jednu stvar ja primećujem, da što duže radim kao profesor, meni se smanjuje vreme. Da, A tačno. ne znam kako je to moguće, jer ja ne žurim, ne želim da žurim. Da. Onda idem isto po istoj skripti. Recimo, ti si iskusna i neki su iskusni, ali ja sam Tatjanu pitala, rekla mi je besplatno radite i sa nekim ban grupe da ostavi sve ono glasovne poruke i to. I zanimljivo da sam sa jednom osobom za 55 minuta uradila tretman. Prvo mi je vreme bilo maltene sat i po, pa se to i više, pa se stvarno to smanjuje, ali nigde ne žurim, kaže. Da. Manje sadržaja je negativni, onda proces traje kraće. Da. Eto, Nebojša, ali imaš ti nešto nama da kažeš? Pošto smo sami, nema nikog više. Pa tu su sad dolaze i ostali, a nemam ništa. Uglavnom, pitao sam vas, ne sad Violeta, da li je doživala te tu udobnost, opuštenost, širinu. Da, odlično. To je super. Evo, mi smo završili ovamo, ali Vesna je ostala još malo u stanju. Paži, sad ćemo da... Pazi se. Hvala Violeti i Vesni. A preći ćemo na Milu i Žanu. Evo ga, može. Ćao. Ćao. Samo trenutak. Milu, pa ćemo onda ovoga reći par riječi. Da pinujem, pardon, nećemo. Mila, tu Da, si. da. Jesam, jesam. Žana, čini mi se da je Žana, ono. Da, so broj jedan. Samo da vidimo ko je bio klijent Žana. Žana, devi. Ok. Ko želi prvi od vas dve?
Nije problem. Jeste još ona htjela, čini mi se da si ti maknula malo pre. Ja ću onda za tobom reći. Važi, ovako. Lepo je, meni je uvijek lepo. Ja ne znam, volim da radim tako, da pitam dok ima pitanja, pa dok kad nestane, onda idemo dalje. Sve je bilo tako lepo, tečno, divno. Zadovoljstvo se osjetilo na tom licu, na izrazu, na rečima, na toplini, na tišini. To je nekako, kad je umirila sa sobom, lepo se predala jedinstvu, baš lepo sam je doživjela, što me raduje, mislim, i što mi je cilj. Duša se zvala Ljubav, pa onda, mislim, ovako, dosta epiteta uz to je bilo, ali onako ime, Ljubav, baš celovita ljubav, da. Da. Eto, lepo, lepo, lepo. Zadovoljna sam sa tretmanom, sa Žanom, Ja sa s tobom. njenim licem. Mislim, što je svrha svih nas, da vidimo klijenta. Tu, mislim, sve ostalo je ono, možemo da bacimo vodu, a klijent je važan. Kako je on ili... Eto, Žana, izvoli. Eda, hvala ti od srca Mila. Doživjela sam sad ovaj tretman nekako na poseban način. Zaista mi je bio fantastičan i ti nas izvlačila, nisi se žurila, meni je to baš pasalo, tako da se ono i sad osjećam opušteno, ne priča mi se puno, a opet se osjećam još uvijek tu širinu, tu zanesenost, tu ljubav, baš si se onako lijepo, glatko otvorila u meni, čak si me poticala da se inspirativno izrazim. I stvarno sam uživala, evo, svaka čast. Molim, molim. Drugi put. Divno je bilo i još uvijek je i eto, neka potraju ti prekrasni osjećaj blaženstva. To smo Hvala. zbog toga, da, naravno. Dobro. Tebi, hvala tebi. Mislim, to se prenosi na mene, naravno. Svi sudelujemo u tome. Hvala ti, da. Hvala stvarno na doživljaju ovom lepom. Hvala, hvala i tebi i svima. Hvala. Hvala, Bema. Idemo sada na sobu broj 2, gde su radile Esad i Vesna. Jel mogu samo da se obratim ovim dvema? Žana, jel me čuješ? Čujem. Volela bi da mi se javiš, jer sam ja s tom jednom radila i još dva puta uradim s tom, da mi budeš klijent. Može, može. Eto, za vikend. A da se obratim i Mili, ako može. Naravno, sunce. Mila, da se niko nije javio, ti bi bila moj klijent. To sam tela ti kažem. Ja volim da se svi mešamo, što se kaže, Jes, jes. da možemo mi ovako. Mila, kaži nam samo kako se sad osjećaš kao neko ko ima sertifikat. Još nisam dobila sertifikat, ja ne znam zašto, da li su ostali dobili ili ne, ne znam, znači to sam podnela zahtev, ono kako je Tatjana rekla, nisam dobila odgovor, ne znam zašto. Ali kako se osjećam? Prelepo. Meni je moj tretman, mislim, moglo je bolje, ali ja sam stvarno zadovoljna s njim. Što mi se nije dopalo, ne mogu da kažem. To je jedno iskustvo koje sam ja doživjela i drago mi je da sam ga doživjela kada mi je, ja mislim da je Žana, uletela. Prvo sam se iznenadila otkud mikrofoni da su otvoreni. Mislim da su otvoreni. Ja sam mislila da to nešto onako zatvori. Odakle otvoren, mislim, da se drže otvoren mikrofon i hrabrost, mislim, Žani u momentu, do duše, žena je gledala na svoj način, ja mislim, to je njeno gledište i ja pozdravljam, ali prosto nekako nije bio način. Okej, okay. To ti je tada bilo okej, okay, a sad kažeš da Ne, ti je... ne, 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 ne. I Ne. sada je vidi, dušo, i sada je okej. Okay. Samo ja kažem, za vreme tretmana nije uopšte uštivo da se to radi. Ja Samo sam sam ti htjela pomoći, dušo. Hvala, znam, pa znam, to znam nameru. Ja, jasno mi je namera i nemam protiv namere. Mila, Vesna je Vujović i ne znam o čemu pričaš. Pričaš o svome polaganju, je li tako? Tako je. Ali mi kao praktičari, mi smo ti koji ocjenjujemo vaše polaganje i mi kao praktičari imamo pravo da uskočimo i da kažemo, eto, nisam Tako. gledala tvoj
Nisam gledala tvoje polaganje, ali pretpostavljam Ima da snimak. je žana te pogurala da bi krenula iz najbolje namjere da bi krenula ovaj dalje. Tako da Tako je, to bravo. je E, bila to... pozitivna, da Može. kažem, sugestija. A mi kao praktičari imamo pravo da kad posmatramo polaganje, uskačemo i iskačemo. Mislim, Za vrijeme toga. što se tiče tvoga pitanja Nebojši kojeg si postavila, mi imamo pravo da posmatramo, Da. da govorimo posle tretmana i da uskačemo u tretman, da poguramo. Aha, ben vidi, sa moje tačke gledišta uopšte nije trebalo gurati, ja sam čitala rečenicu za rečenicom kako je klijent izgovarao, znači bukvalno, bukvalno i decidno, mislim i može sigurno, evo 100%, znači one su ličile jedna na drugu, ja nisam htjela ni jednu preskočiti, tražila sam emociju iz svake te rečenice, iz svih ovih uverenja i ja samo pričam, mislim, samo kažem, sve je u redu, samo za vrijeme tretmana mislim da nije u redu da bilo ko uskače, poželjno je reći posle toga. Nemaš ti mene, možeš ti samo da poremetiš i moj rad i klijenta koji je tu, mislim, sa takvim stavom po meni, ali svi smo različiti, mislim, kako hoćete, ja samo kažem moj stav, nemam. Dobro, u redu je to kako Da. si ti doživjela, ali na Jasno. tvoje pitanje da li smijemo da uskočimo, ja sam ti dala odgovor, smijemo. Hvala, hvala, To nisam je bio znala. odgovor na tvoje pitanje. Hvala sam se, nisam znala, mislim, sve u redu, ja sam imala iskustvo koje mi je drago, ali eto, ja to sebi nikad ne bi dozvolila, recimo, i možda iz tog razloga nekako, valjda od mog tako vaspitanja, tako razmišljam i mislim da to nikad ne bi sebi dozvolila i mislim da je u redu da neko treba da završi svoj posao kako god do kraja i onda da se kaže. Ako je to rečeno da može, ja ne znam kako razmišljate, kako utičete na klijenta u tom momentu, kako utičete na procesor u tom momentu. Evo. Pa mi smo tu da procijenimo da li je procesor, mislim, ne radimo s klijentom, mi radimo s procesorom Da. kad je polaganje. Tako da je to opet potpuno, mislim, drugi odnos. Ne, Mislim ti ne test. kažem da sam u pravu, ja samo kažem šta Mi smo sam tu plaća doživjela, slično. nije mi to bilo u redu. Ne. Jasno mi je da si to tako doživjela, ali eto, bilo je dobronamjerno. I ja pretpostavljam, znači čim si dobila certifikat da je to sve prošlo kako treba i kako valja i da je žena imala samo namjeru da te malo pogura, jer se i mi ponekad ukočimo kad je neka trema u pitanju ili neki moment tako ili ne znam šta ti kažem, se nama to dešava, nismo ni mi Pa perfektni, pa i jasno ako da smo svi dobili radimo, svi certifikat. grešimo. E, Svi ali radimo, svi grešimo, A nego da li eto. si ti u feru, izvini, da samo Nisam još. nisi, dobro. Nisam. Jesam, izvinjavam se da prvi, kako, taj Pea, prvi. pea. U Da. peatu, ne nego u feru, da li si u A feru pa da nisam, radimo na nisam, nisam, tretmanu? nisam. Nisam Ja stigla. nisam u feru, Vesna Vujović, ja se isto zovem Vesna, samo sam Mitrović, ja bih volila ako ti možeš meni da uradiš taj tretman. Da ti ja Pa... budem klijent. Ne mislim na webinar u ovom, Mogu, nego mogu, ovako mogu, ali korpo. postoje neka pravila, moraš da budeš član fair grupe da bi mogli između sebe da radimo Pa, da bi mogli da aha, ne radimo te tretmane, ugovaraju. isto kao što postoji pravili za svrhu duša. Eto, sad sam čula da si ti spomenula kako je Ja Tatjana sam rekla da zvala radiš Tatjanu. nekom van grupe, to nije bilo prije, nego smo mogli samo u okviru grupe i samo neko vrijeme dokle smo radili na projektu sa ljudima van grupe koji ispotpisuju Jasno. neke. Da. A Tako. evo, ja sam je pitala pre neki dan, pošto recimo ja mogu svake druge nedelje na webinaru da budem zbog posla, onda kad sam ostavljala moj broj, niko mi se nije javljao, mnogi ljudi su dobili A sertifikate. jesi li ti član fair grupe? Ne. Ja sam peati, kako se zove, svrha duše. Da. Tako da, kako da kažem, mogu da budem klijent, a meni je Tatjana rekla da ja, ako nemam dovoljno klijenata ovde u okviru ove grupe i ne javljaju se, ipak je to puno 50 tretmana,
da mogu besplatno, ja nisam ni drugačije ni mislila da radim, Da, sam besplatno smo svi radili, svi smo radili tih 50 susedne. tretmana. Pitala, jedna žena rekla da mogu, da procenim s kim mogu, naravno ne radim ja to sa svakim, nego za koga procenim, a eto, uzdam se u svoju procenu i oni su mi, dve osobe sam već radila i s ovom jednoj imala sam, znači, klijenta kome je jako teško da izrazi emocije. To je trajalo. A to ćemo se mi susretati, ja ili bilo ko od vas, ako je radio s nekim van grupe. Znači, mnogi ljudi nisu sposobni da prepoznaju, a i ako prepoznaju da se izraze. To je baš trajalo, ali ona mi je dala dozvolu. Ja sam nju, eto, danas je utorak, ja pojma nemam, prošle nedelje pitala. Jer nema, vas je puno koji ste završili i vi ste tu od septembra ili ne znam od kog meseca prošle godine, Mi smo a tu mi od aprila. prošle godine, jel? Da. E, vidite. A ja sam od decembra i ja sam s ovima, dvoje, troje je iz moje grupe u ovom Svrhi duše, sa peta, sa nekima sam uradila, neki su u inostranstvu i u nekim haosima i ne javljaju se, onda ovi ljudi... Samo mi reci, jel tebi treba klijent za svrhu duše? Da. Ja mogu da budem klijent samo u neko vrijeme kad se dogovorimo, pošto sam sad u zadnje neko vrijeme baš imam puno nekakvih stvari, obaveza i projekata, pa ne stižem da se uključim ovdje. Ali Evo, ako znači ja treba sam već klijent, klikla. mogu da se dogovorimo u neko vrijeme i ja ću ti pomoći da Eto, vikendom, odradiš. ali meni treba još ljudi, Ja razumete? se E bi ja uzimala ove sa strane. izvinjavam, a Ja se izvinjavam što sam uzela vreme. Žana, nek mi se isto javi i ja ćutim. Evo, sklanjam sliku, ćuti. Možemo te. Hvala. Hvala svima. Hvala vam. Evo, tu su sada i Vesna Pavlović. Samo Vesna neka uključi kameru. Nadam se da me čuje. Ko nije zaspao. Isključene, da. Ako svrha duše, je to tako. Evo. Vesna, predajem ti štafetu, tako da ti možeš prva da počneš. Šta mi ponovo kažeš? Dobro, dobro. Jel ovo beše snimamo? Kako ide? Ne Da, snimamo više. snimamo sa broj 2. Vesna je bila... Da se snimam sad posle tretmana. Ajde. Svi imaju isti tretman. Da. Poslednji tretman. Jel ovo sad ide snimak, šta? Snima se, neko se... Imam osjećaj kao da sam i sebi radila, eto tako se osjećam. Stvarno. Da. Hvala ti, sada. Dugo nismo radile i tako mi je bilo sve super. Samo za ovu promenu, aj sad odmah da pitam da i ja zabeležim sebi tačno. Na početku disanja, znači da li... Samo je važno ti dođe ta misao, ne mogu više, umreću, joj, ili još malo. Mislim da je nevažno da li je prvi udah, izdah, drugi ili treći. Ja mislim da je to nevažno. Eto, to je moje mišljenje. Ne To znači da sam ja u pravu. ne Nemam znam, ja pravilo. nisam to ispratila, nisam na svakom Pa webinaru. to se samo jednom radi, to se ne radi svakog tretmana. Da, To se ne radi prvi svakog tretman. tretmana. To se jednom radi i to ono, znaš, eto tako, to je ta kao neka osnovna formula neuspeha. Da vidiš kolaj, kad ne možeš više da dišeš, koja ti misao dođe i tu je ta formula koja se... Čekaj, to radimo sa klijentom kad on radi prvi put. Da, možda to, ali eto, ja sam odradila tebi Ne, okej, dobro. To se samo jednom radi, jel to je ta ova osnovna formula životnog neuspeha, šta mi sebi kažemo kad ne možemo više? Koji je to misao?
Koja je to misao? I ta misao nas u stvari vodi do neuspeha. Da ne uspemo u onome, znaš, što smo naumili. Eto tako. E, super, super da si mi sad rekla. Mislim da razumem samo šta se desilo, šta se promenilo, da i ja kod sebe u skriptu to zabeležim. Inače, To se samo jednom radi, eto. To se samo jednom, to neka provera, eto tako to. da, ne, bilo A je to. ja sam sa Tatjanom radila, ja se izvinjavam, znači ono, posle trećeg puta, ja sam četvrti, znači taj udah, A ti radili smo, misliš što sve znači treće forma životnog neuspeha. puta Nisam čula. ona vežba ima, je li? Tri puta ona vežba na Jeste, početku. ono, A opušteno, tako nista. trebamo da se izrazimo, znači tako trebamo. Jasno, jasno, da. Eto, mislim, tako sam zapisala, znači forma života, da, i kako se izrazimo, upravo to. Ali ja se pitam, kako može pozitivna misao da dođe uopšte u takvom stanju kad više ne može, ne može Ali to je onda, kako sam shvatila, formula životnog životnog neuspeha. neuspeha. Onda je normalno da Želim bi da kažem da, da da. može da dođe pozitivna misao. Ne može. Jedan moj klijent, Svetlana se zove i u ovoj grupi, je rekla još samo malo. Pa mogla je da ćuti i Nije da... rekla ništa negativno, rekla je još samo malo. Najpozitivniji odgovor koji sam dobila u tome, znači ona nema strah od neuspeha, ona izgovorila rečenicu Svaka još čast. samo malo. Eto da vam kažem. Nije u pitanju strah od neuspjeha, u pitanju je fokus klijenta, znači u datim situacijama kad je pritisak na nekoga, neko će da kaže izdrži još samo malo, a neko će da kaže joj ja ne mogu ovo više, ja dižem ruke od svega i u datom nekakvom, eto da kažem, poslu će možda da kaže ostavljam sve ovo, prekidam. A neko će da se bori da kaže još samo malo izdrži, evo stigli smo do kraja. Mislim, poenta je u tome koja je misao iza svega toga koja se prožima kroz tvoje ponašanje u trenucima kad imaš nekakve konfliktne izazovne situacije. To je poenta ovoga Samo udaha. možeš kako ti, kakve ti misli samo i sebi, u šta ti veruješ u tom trenutku, ne mogu više i to je to. To je ono, da li si To je pesimista ono ili što treba biti. optimista, da li gledaš polupunu ili polupraznu čašu, kako se ponašaš u kritičnim situacijama, jer nama je u lakim situacijama lako da se ponašam. Tako da, eto, ako zapamtite što ste rekli, ako malo budete izanalizirali Lepo sebe, si vidjet ovo ćete da rekla. Ovo si toga odlično ima rekla. dosta istine. Lepo si ovo objasnila i sviđa mi se. I bit ćeš mi klijent kad budeš imala vremena. Važi, ćao, ćao. Pa prije podne imam vremena, možemo da se dogovorimo, ako ti odgovara. Dobro, naći ćemo sledeće nedelje pre podne, pošto radim drugu smenu. Može? Važi, važi. Ajde, porukom Hajde, se. Vesna, nastavi dalje. Mada sam te nekad slabo čula, gubim. Dobro, ono, mi tokom tretmana, znaš i sama kako utičemo hvala ti puno. Popustila sam se i eto to malo ono i na početku baš novina je. Rekla sam, e sad i kao da nisam nikad radila ovo, prepuštam ti se. I bilo je, i jesam se prepustila. Čak, eto, toliko da, znači, i to sad oko te misli, kad najduže zadržimo dah i kaže, meni je sad zadrži dah, što duže možeš. Ja kaže ona, nema te, nema sam živ. Ja kaže, me sada izvini, ja radim ove inače vežbe disanja, tako da mogu. Tako da nisam imala, ja sam stvarno mogla još, eto, to je samo stvar moje prakse disanja. Interesantno je, eto, možda čak i još u nekom tretmanu da vidim to, da čekiram sa tim udahom i baš da vidim šta je. Nisam imala ništa kao nešto sad negativno, prosto nije novo i dobro, ok. I
Sad sam zamolila je Sadu da me pusti, dva puta si me pustila, tako Da, da da. budem. Toliko sam sad bila u nekom, ne znam ja, Ušla u svrhu, blaženstvu. ušla u svoju svrhu, u svoj pineo, ne znam, baš si ušla. Da. Pa da stvarno, evo sad ja još jednu stvar da kažem. Ima veze u kakvom stanje pre nego što se krene u tretman. U kakvom ste vi stanju i onda tako tretman. Prosto nekako se samo završi sa ne znam kako ovo da objasnim. Ja sam došla u principu dobro, onako spremna za rad i prepustila se tretmanu i onda je nekako to sve tako teklo, za razliku od prošlog puta gdje sam ja bila mnogo uznemirena. Tretman svaki radi i tačno radi ono, kako da kažem, ne da pojačava to trenutno stanje, nego ga stvarno samo lepo pročisti. Ne znam da ste me razumeli. Protok napravi. Da. Recimo to, prošli put sam bila onako loše raspoloženja i onako metal u srko u svoje i bilo je burno. Bilo je burno. Bio je uspešan tretman, sve je prošlo kako treba, a sada sam, znači ja na početku bilo dobro i tretman, evo, Milina, i sad bi ih stvarno, ako mogu i da se vratim ponovo, koliko mogu da prizovem, jer mi se nije mi se vraćalo, stvarno. Hvala ti je sada puno. Tako si, ne znam, nemam reći, jednostavno prijao mi je rad sa tobom. Hvala ti, ispratila si moj tempo i hvala ti ovo što si me pustila svaki put, oba puta kad sam ti tražila da budem još malo u tom stanju. Hvala svima. Uživaj u toj Hvala. Hvala energiji. tebi za taj predivan osmeh, stvarno, Zrače, E, takvim osmehom Mila! uvek, ja ne znam kako se Mila, ovo da osjećaš, si vrhunski a ti plivaš kozmetičar, molim ulje na vodu, te. samo pucaš Sada. i Hvala, Mila. E sada, kako je tebi bilo? Odlično, meni je isto kao kad radim nekom ili meni neko drugi radi. Znači, ja sam u oba slučaja zen. Tako da ja sam osetila tu njenu energiju u koju je ona ušla i onda kad ja to vidim i osetim, onda se ja isto tako opustim. Da mi je u jednom trenutku bilo da čitam, znaš, moj glas se popne na jednu određenu frekvenciju i onda je to kao pesmica nekada pevam. Odlično, ja odlično. Da, izvinjavam se, jeste. Baš je bilo tako u jednom momentu, onako kao da mi neku poeziju govoriš, kao da mi totalno neka dimenzija, ono, nisam ovde. Hvala ti, super je Ja. bilo. To je to, to je ta povezanost i ja to osetim i mi idemo zajedno. Da. U redu. Puno hvala. Da li Hvala. ima nekog od posmatrača ko bi hteo da komentariše? Da li